Ovo meso ima neku koščicu. Ima koščica, mali. Ovo to ne ukišava se. Ba, jedi normalno. Smanjuje. Neće ništa, mislim, nemoj s koščicom, izvedi koščicu. Smanjite to. Našla sam koščice. Kakav je gulaš, e, kunem ti se ljudi. Znaš kako je dobar ljudi, majke mi. Moram donesi nešto, bacim ovo koščicu. Daj samo neku kesu ili panirić. To je on, ja sam isto spijavio. Ne, on kad se javio i to na glasi kada da mi je nema. A kako skida Ivana i ovo? Da, da, da. Dobar je gulaš. Ja sam naša velika koskija. Ima je kod mene velika. Ja imam fobiju jer sam na početku zadruge zub tako zvrzao. Božić je, Božić je, pucaju prangire. Dobar. I pravo sam slaviš. Sve. Sve deraš. Šta natara natara? Malo što je trenija, ali okej. Noću. Lumac je pogodio ovo za spavanje, neće mi znači. Šta je to? Sve čili. A? Sve čili. Pa ja ne mogu mnogo. Ja sam nisam ih jazila. Ja ih sestra. Vi imate problem. Ono sam di makina, kad stavim na gledanje. Komentarši. Sada se plastio, da? Da, zato sad rok. Od 12. To je večera, da. Nešto veliko. Više matora ljute, ove Ivanu, nego... Pa da, ja volim! Sa svojim ljuškom, slobano ti pošto da više. Pa da, ali nije nešto možda puno jedan. Božić je, Božić je, pucaju kranđije. Dobar je gulaš, a? Bože, začuvaj kakav je gulaš. Majke mi. Ljudi, ja sam se ovom gulašu. Ali nešto vas slanina. Kako se god slanina. Baš me vuče. Ko? Slanina. Pa realno je bomba slanina. Da. Još sa lukom. Kakav je gulaš, lepo? Ne, na nasi više, žena Bože. Hajde, bako ti čao. Brate, jedite sad i to je to, Januš. Voli i on to. A voli ti lukac, kao ja vamu ti jedem, voliš da jedeš. Ne volim luk, što ne smiješ bavim, jedem. Ja vas ne jedem. Čekam tu sarmu, brate. Sedi, brate, malo za mesec. Ajde, malo. Ajde, malo. Evo sad će sarmu, to vam dok ne bude. Ajde, ne opremo sarmu. Nije gledam, upadaj. O, brate moj. Želite, daj mu tučinicu jedno ime. Ma ne treba ništa, bre. Evo, ovo je stavio od Alex, pa da. Super. Ne mogu, brate, gulaš, majke. Šta kada? Znam da je dobar, ali... Jeo sam ga onda jednom, kad je bio ključe. Evo, otišao sam. Ko? Božić je, Božić je, Božić je, Božić je, Božić je. Nemam pojma. Ej, imam sok, ali nije hladan, Coca-Cola. Hoćete? Pa da. A što ne staviš? Ja stavio zamrzivač. Da, pa, malo, a? Ma šta vredi to? Ne, ne tešto, ja nekako ne pijem. Hoćete jako Coca-Cola? Podnes? Ajde. Nikita, nosi začinu, skoto. Super. Soli ne mogu što. Ajde, ne zajebaj. Šta? Alek, zašao se. Matera, ponesi šolju moju, šolju. Daj, beri. Šao ga malo. Uzela sam. Uzela sam ovo. Šta je se tako djeba, ne sve te. Dobro, sada kad sipam ovima, kuni za vas. Mislim da će biti.
Dan, što nešto paš gulaša malo? Ne mogu, bata. Ne, hoću ja malo da čim. Ima, da. Ne mogu. Baš mi muči smeta mi. Volim ga, ali mi smeta. Kao i luk. Gajde. Luk pojede malo, brate, ceo dan. Mi nije dobro. Miki, je li ovo tvoja... Je li ovo Mikijeva slanina? Miki, je li ovo tvoja slanina? Ovo, ovo je od čaja. Ne smetaš me. Mogu da proparam ako hoćeš. E, ja ću malo treba to obavio. Za kule? Uveći. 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 Te kašika ljubavi, sipe kašika. Lakše mi je mati. Nije toliko strašno. Još ja sam Final Touch. Sladija ljudi. Pa što večera. Čekaj. Evo, ko? Znači, još nije Final Touch. Možda još malo soli, šta bi? Habane. Habane. Sad ćemo ritmu zadati. Jel ovo moj, ne sveća. Miki! Aleks, uzmi samo polako, ima neka koščuca. Dobro. Ima sve to. A koji je ovo štoš? Šta je to? Sweet chili. Sweet chili, to ona voli, vrati. A gdje to ima? Miki mi ukro. Može ga napraviš i ti, sa medom. Staviš med, kašikica meda, tucana paprika, kako se zove, prodinstaš, ali sitno beli luk, bukvalno pola čena. Ja i čorba smo ga pravili, sa džemom možeš da ga napraviš, još bolji bude. Da. Ovo je baš za takve te čorbe. Patora, pogledam ti kečap ceo. Ljuti, kako je čini? Pa mi jedan koliju. Sve? Ma nije, uzet ću samo malo. Grujo! Grujo! Rodi se do kiju. Ne, ja ne bi smela ovo ni da jedem, iskreno da kažem. Imamo još 5 kesa paprikaša, znaš ti kako je dobar? Paprikaša. Imam 5 kesa paprikaša. Hoćeš kašku? Ja šipaš kašku, moram. Paprikaša, valjda. Paprikaša. Kako je dobar? Ja gulaš nisam jela. Ovo je ovčiji, Anđela. Ovčiji? Da. Ko bi rekao da je ovdje? Znaš kad bih rekla? Samo polako, ima neka koščica. To kad je oca napraviš, daj je svoj. Milovo način. Uđi s tobom. A čorba što će biti dobra. To je od naprne slave. A, riblja. Jel? Da. Bojčinska koliba. Gdje je to je od tebe koji ti nisam vidio? Kad sam išao roštilj tamo da pravim. Tamo, šumi. Gledajte, ja znam kao šumu kad sam išao, bilo je neko s desne strane kako sam išao nešto, kao porodilište za mangulice neko. Kako to prošlo su restorani odmah na početku s leve strane, prošlo su te restorane. Sam usipala? Nisam. Daj. Daj, jesam. To su i očinem. Mangulići su ne služu. Restoran je ono da su kola na početku, sljede strane. Ja tu da su išao kola, znaš? Ajde, pite, pa sve je naše, bre, volimo kola. Evo, piće s vaše, si ljudi šetaju ja kola. Nemoj meni više popiti. Ajde, čuti. A šta je ovo? Staviš to neki pravi guli. E, to je isto salama od mangulica, Miki piše. Ne, ovo je... Ne znam da nije. Pisalo je nešto... Bilo ti je nešto, neki oval je bio bez svinjetine, je nešto pisalo, ali nije to taj.
Evo. Kako se sad poješ, majka? Mo, svako po jedna, taman, bić. Šmek na opće meso, ali ovaj, ja sam sad da je to da začinam, ali je brutalno. Nisam pa vrlo. Te brujere, da te njire. Al kaži mi. Daj te njire za tebe i mimo. Kakav je? Stvarno neću kao, odlično. Sad ćemo po sarmicu i top smo. Ja kažem da sam ja kuvano i hleb nisam jela kada sam ušla. Osjećam se kao da sam kući. Ovo su košake. Božići, Božići. Dujo, dođi kožno sam jeo kako je. Stari, idi dobro. Stvarno? Tara. Te je Tara? Nije dobro. Evo je, leži ovdje. I od vrašna što sam ti donela. Bacila. Popola sarme. Nema šanse. Aj, zemlja. Nema Boga. Adi si ti, adi si ti, druže, pa ti si zvezda. Nemoj ti meni druže. Da se ja s tobom oca čuvam. Pa nisam ja tebi druže, ti si meni rekao. Ni dečko te ne bi trpeo ovoliko kog te ja trpim. Ni sam na sebe ne. Uf, kako sad ovo da ponesem sve te jebom, daj ovo. Ova žena nije htjela dođe na radio. Ko? Da vidim. Pa da. Kad imam govora na tatu prvi. On bi sutra pomirila sa njim dina po vrlenju. Su ujutru. No, sad. Pazite. Ali ja verujem u mlađena Fiku.